Dobar dan i dobrodošli u 262. emisiju Srbije Kolin. 262. put pravimo nešto lepo, dobro, pa i starim, dobrim, bakamicinim i dedesvetinim beogradskim receptima. Inače, ovo je prva jesenja ovogodišnje emisije Srbije koju volim. I šta ćemo ovog puta da napravimo? Ajmo da napravimo flekice s kupusom. Ali stavit ćemo u kupus malo šargarepe, malo slaninice, malo budkice, luka, a moja sestra Svetlana, vidite kako je napravila flekice kao duša. I svaku flekicu sa radlom, znate što je ono radla? Ili sa onim makazama cik-cak je seklo. Vidite kakvi su kao leptirići flekice. Bakamicine i dedesvetine beogradske flekice sa kupusom. Potrebne namirnice. Jedna srednja glavica slatkog kupusa, nekoliko šargarepa, glavica crnog luka, suvo meso, slanina, kim, so, malo jabukovog sirćeta, bakamicini suvi začini, aleva paprika, flekice, masnoća i vino. Šta ćemo prvo da radimo? Prvo ćemo mi da uzemo i da, ajmo mi da stavimo flekice sa strane. Prvo ćemo da skuvamo, da se redi to mnogo peklo stradilo, da prvo skuvamo ovo meso, tako, ajde tamo, sad ćemo to odradimo, pa ćemo da izrndamo, gde nam je nožić, malo kupusa, jede musa kupusa, tako, ovo je neki mladi kupus, ima puno korenjaka, ali ćemo te korinjake, mi to sve lepo da isrckamo. Izdrndat ćemo ga kao za salatu. Vidite kako je divno. Kao za salatu, kao za... Kad se drnda kupus za zimu, za podvarak ili za salatu. Izdrndali smo kupus, evo drgamo sad šargarepicu, evo 3-4 šargarepe, skuvar se, evo se hladi meso, nismo ga skuvali do kraja, samo ga onako malo prokuvali zbog kožurice, da kožurica bude meka, da se lakše skuva, prosto da se podista lakše, i još malo i gotovo. Sad ćemo još na ovu tericu ćemo i crni luk da izrendamo. Tako, evo jedna lepa glavica crnog luka i da ga časko izrendamo, odnosno izrendamo, jer će se brže spremiti. Dobro, kašićice masti, da se ovo rasporedi ovako po tepsi, tako, sad ćemo ovo da promješamo, da se sve sa svih strana da se lepo promješa, već ovako sirovo šargarepica, crni luk i kupus, jede musa kupusa, uvek bilo tako lepo. Ovo možda, evo, ako hoćete, možda neko da napravi malo i onda salatu i onda to kažu vitaminska salata, dodali vitamini svi, ne drž. Tako, tako. To je to. Mi ćemo još da se to malo promeška. Posle. Tako, sad ćemo da iseckamo, znači, malo i kožurice, malo slaninicu i to ćemo sve da promješamo sa ovom vitaminskom salatom. Butkica ko lutkica.
maskica za keriče. Raspodelili smo sad ovo meso. Sad ćemo još malo da stavimo vodicu što smo kuvali. Tako, lepo. I ide ovo, aha, vinsko, ovo, jabukovo sirče, jedna kašika, znači da bude malo jabukovog sirčeta. Tako, i ide lepo u rernu da se diste. Prijatno. Ohoho, ovo se krčka, još malo, pa je to gotovo. Tako, tako, samo tako. Sad ćemo da dodamo još malo kima. To je dobro, zbog stomačića. Dodat ćemo malo bakamicinih začina. Malo aleve paprike. I vina, tako, super. Za to vreme, sad imamo još ovde se malo ukrčka, i za to vreme mi ćemo da skuvamo i flekice, posle samo sjedinimo flekice i kupus. I eto nama lepo gručka. Baš je lepo, baš je lepo. Ajmo, može, nije tako. A, ne smo da ovo bacimo, ajde zdravo. Priprema. Kupus iseckati, a šargarepu i luk izrendati. Sve zajedno sjediniti. Dodati masnoću, kašičicu sirćeta, prokuvano suvo meso, malo vode i sve staviti u dobro podmazan đuveč. Peći u rerni oko pola sata na 200 stepeni Celzijusovih. Začiniti po ukusu, dodati vino i kim i vratiti u rernu još 10 minuta. Flekice skuvati i procediti, pa dodati kupusu. E, 261. flekica. Flekice s kupusom, vidite kakve su flekice, kao lutkice. Moja sestra se stvarno potrudila sa radlom da napravi flekice. Ostavit ćemo imamo posle malo da jedemo flekice sa šećerom, sa orasima. Sad ćemo lepo da smuljamo ovo. I jao, što je lepo. Ovo bre, 7 jezika govori, 8 muca grčki. Mnogo je lepo. Vidi, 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 vidi kako je to lepo. Ono, vidi, vidi, vici, ili već kako beše, ja moram da uzmem malo flekica, da probam. Pazite, kao melem na dušu. Uz ovo sam ja odvojio ovo lepo crno vino iz hotela Konorg iz Splita. Od njih smo dobili i mogu da vam kažem, crno vino iz Splita uz ovo, ove flekice iz Beograda slažu se ko guza na nošu.